Kako se štitiš od korone? Od korone? Pa, iskreno da budem, ne štitim se. Ja sam shvatila da mene to neće, šalim se. Pa bila sam u mnogo situacija, sam mnogo ljudi koji su tada bili zaraženi i nisu znali. Ja nisam dobila, tako da, ako je suđeno, eto, dobit ću. Molim? Imunni sistem čisto. Pa, izgleda da mi je imunni sistem odličan. Anastasija, baš skoro Ražnatović jednom intervju spomenula tebe, bila je priča vezana za vaše prijateljstvo. Kaže da je bilo nekih malo razmirica i nesporazuma, ali da ste sada u najboljim odnosima. Kako ti na sve gledaš? Pa nismo nazvi nikada bili u svađi. Mi nismo imali nikakav problem. Samo je neko prenao neku priču njoj koja nije bila tačna. Da, i kad smo sele, shvatili smo da ne postoji nikakav problem i sve je super sad. A da bi pevala Anastasija na svađi? Molim? Naravno da bi, što da ne.